Znate šta, neki put nam je potrebno. Potrebno nam je da nas udruži neka zajednička nevolja, da nas podsjeti. Sad, nažalost, ali to je tako. Ljudi se uglavnom u dobrim vremenima nemaju potrebu. Mislim, tako. Ljudi se udružuju kad je, i zapravo pokazuju svoje pravo lice onda kada ih pritisne nevolja. Tako da, znate, ovaj region je prošao kroz mnogo strašnih stvari. I mislim, bili smo i oni koji su podržavali ili pokušavali da ruše određene političare i političke ideje, ali zapravo u svemu tome ja mislim da je postojala samo ta neka čežnja da se živi mirno. I mnogi su ljudi u toj, boreći se za to, zapravo izgubili mnogo toga. Mislim, i tako da, ja jednostavno mislim da uopšte nije lako. I makoliko puta me ponese nekakva isključivost ili ono, zapravo mislim da ljudi imaju pravo na svoj revolt, na svoje otuđenje. Mislim da imaju pravo na svoju odbranu, na svoju zaštitu. Mislim da neki put i ja sama previše očekujem od ljudi. Očekujem da budu idealni, da budu dobri, da budu, mislim, ali također znam da isto to je u vezi sa ovim kako vaspitavati nekoga, da prosto moraš da pustiš. Mislim, da pustiš nekoga da se izbori za svoje nezadovoljstvo. I meni je najstrašnije kod nas zapravo što se ta frustracija ljudska i ta nesreća zapravo upotrebljavaju u određene ciljeve nekih interesnih grupa. Eto, to mi je najstrašnije. Ili u interesu nekakvih to. Te neke grupe, navijači, huligani, nekakve partije koje iznajmljuju ljude da bi glasali ili tako, ili da bi pisali određene stvari. To su upotrebe. To su upotrebe ljudi koji su zapravo nesrećni ili siromašni i koji onda postaju zapravo oruđe. Eto, to mi je najstrašnije. A ovo da su ljudi ljuti i nesrećni, pa mislim da imaju pravo na tu svoju ljutnju i nekako ne treba se ljutiti na to što postoji ta ljutnja.